ko bi Zvezde mogao da, da te prati po pevanju? Da li si možda nekog primetio? Pa još nisam, nisam još skontao ko najviše peva ovde, ali sigurno ću u narednih par dana malo to propratiti. Vidim da Gobelja voli da peva. Znači Gobelja je prvi favorit. Pa sigurno, ne znam kakav je vokalno sposoban, ali vidim da voli da peva, tako da uvijek se može nešto iskombinovati.